Nama nije teško da to sprovedemo, kao što je direktor u prethodnom izlaganju rekao, jer naše trudnice i dojilje apsolutno u prethodnom periodu već imaju takav režim ishrane, imaju više vrsta dijeta, tako da to je kod nas i to već živi godinama ovde. O tome će da kaže nešto više dijetetičar koji je zadužen za to. A ja mogu da kažem da naše trudnice i dojilje i naše pacijentkinje, sem toga, to je samo finale, u prethodnih dve godine imaju i bolje uslove, znači u službi, gde smo uspeli da uz pomoć lokalne samouprave, tužilaštva, Ministarstva zdravlja, Crvenog krsta, tim donacijama da zanovimo opremu u porodilištu, o kome ste vi blagovremeno upoznali naše pacijente i naše građane, tako da mi, znači, sem osavremenjavanja uslova rada u porodilištu, imamo i nov apartman, koga ću opet pomenuti, znači, uz pomoć lokalne samouprave imamo novu opremu za laparoskopiju, uz pomoć tužilaštva, Crveni krst, znači, i sve prethodne pomenute, znači, strukture povremeno dolaze i dele poklone i paketiće.